Zaurane! Si ti upišću u krevet. Šta? Ja da se upišem u krevet? Ne, zašto bi me to pitao? Ne znam, ne znam. Možda zato što je mokar. I smrdi na dešću pišač! Jo, čekaj, znam! To je zato što mi neko sinoć u 3 ujutru upao u sobu. Mamicom u njegovu upao mi u sobu, sad sam se setio. Neko ti ušće u sobu. Da. Imao i pucu, alo? Imao je pucu, a? Imao je pucu, vest kalibar, veći kalibar od mog, nisam mu mogao ništa, jebi. Nemoj da pričaš. Da, kunem ti se u pucu, ščele. Znači, došao je ovako, mlatio mi s onom pištončinom. Ja sam bio u fazonu, čekaj, brate, ima samo 20 dinara, nema više da ti dam. On rekao, ne želi tvoje pare! Skloni se sa strane, hoću da ti se popišem u krevet. I uz onako mlatio i pišao mi po krevetu svuda. Ja ga gledam onako u fazonu, šta ovaj radi? I nije to sve, ščele. Otišao u školu i pretvarao se da sam ja. Uzao moju ličnu kartu, pretvarao se da sam ja. I dobio 1 iz matematike. Ja sam bio u fazonu. A ovaj bata mi uništava život. Šta radi ovaj bata? Ma nemoj. Kojem ti se u pucu? Doću vam ubrzo. A ne! A ne, šalim se! Doći vam!